Dobar dan, poštovani gledalci. Dobrodošli u Odmotavanje, u novo izdanje emisije na kanalu Televizije Vesti. Od kad je počeo ovaj rat u Ukrajini, stalno govorimo koji je po redu i onda mogu da kažem, danas je 758. dan, ili to je znači jedno bar 650. put da se na ovom kanalu kaže koji je dan rata, jer ponekad i preskočimo to. Mislili smo da će trajati 2-3 nedelje, evo traje koliko je to, 2 godine i 2-3 meseca i dalje nema nagoveštaja kada će da se završi ono što znamo da je od početka to nazvano u Rusiji specijalna vojna operacija i da je čak i zabranjeno da se govori reč rat, već je neophodno da se govori to da je specijalna vojna operacija u kojoj ruske snage idu da reše neki manji problem u Ukrajini. Međutim, danas stiže informacija da je Dmitrij Peskov rekao da to više nije specijalna vojna operacija, da od kad je Zapad se toliko aktivno uključio u pomoć Ukrajini, odnosno u te borbe, da se to sada može nazvati rat i da je Rusija zapravo sada u ratnom stanju. Sad, da li zbog toga ili slučajno pogodilo se i da su ruske snage izvele najveći do sada napad na elektroenergetska postrojenja u Ukrajini, pa su u Harkovu i Odesi ostavili u tokom noći oko 1 milion ljudi bez struje. E sad, šta sve to znači? Da li je to uvod u neku novu fazu rata ili se sve sa manjim ili većim amplitudama dešava isto kao i tokom prethodne 2 godine. O tome ćemo razgovarati danas. Gost emisije Odmotavanje je Srđan Barac, analitičar iz Centra za društvenu stabilnost. Dobar dan. Dobar dan tebi. I dobrodošli u emisiju Odmotavanje. Pa evo, ako Peskov kaže specijalna vojna operacija prerasla je u rat, je li to znači nešto? Pa, to je jedna poruka. Mislim da se ovih dana, upravo sad, da pričam šta se dešava na frontu, mislim da je manje važno u odnosu na ono što se dešava na ovom diplomatskom frontu. Ovaj diplomatski front je izuzetno aktivan u prethodnom periodu i to je bilo od izjave Putinove da je spreman da upotrebi nuklearno oružanje, pa do onda Makronove one izjave koja je bila, da kažemo, poprilično zapaljiva za evropsku, a možda i svetsku javnost. Tako mislim da i ova izjava Peskova bila u tom diplomatskom obračunu i ratu gde se podižu ulozi i gde ja ipak želim da verujem da je to sve u svrhu teorije odvraćanja, ali mislim da... Ako tu sad koga odvraća, ako jedni i drugi odvraćaju drugu stranu tako što prete intenziviranjem sukoba? U teoriji odvraćanja jeste ideja da pretnjom velikim odgovorom, odnosno snagom sopstvene vojske ili sopstvenih bezbednostnih kapaciteta, odvratiš protivnika od nekih akcija. I jedna i druga strana ovde čini mi se da su baš podigle uloge u prethodnom periodu i mislim da su izašla iz tog ustaljenog okvira i da možda ipak neće ostati samo na tim rečima, nego da će zaista ući ovaj rat u novu fazu, jer ukoliko zaista budu poslate trupe, a evo sad imamo i dvodnevni samit Europske unije gde je uključio se Volodin Zelenski, gde je bio i Antonio Guterres kao generalni sekretar Ujedinjenih nacija, gde je glavna tema opet bila naoružavanje, ali ne i samo... proširenje Europske unije. Da, i ne samo naoružavanje, već i na koji način bi ta podrška, pored do sadašnjeg naoružavanja, se odigravala i mislim da je tu sve negde postalo izvesno da polako klizimo u tom pravcu i ja mislim da su zato izjave iz Rusije podizanje tog nekog ratnog govora, jer to sad već prelazi u ratni govor. Do sada je sve to bilo specijalno. Bilo je upadljivo da ruski predsednik govori o tome koliko je značajno da, da Rusija ostvari to što je naumila te ciljeve u Ukrajini, ali da to je samo jedan od segmenata života Ruske federacije. Tako je, ne, i da Rusija nastavlja da... Nastavi normalno da živi, ekonomski da čak ojačala, što u nekim prvim danima i jeste bila činjenica. Ja mislim da je to istina iz razloga što su tad skočile cene i nafti i gasa. Uspela je dosta dobro to ekonomski u prvom momentu da odradi, ali ja često spominjem, ja mislim da je to ključan razlog koji će prelomiti ovaj sukob, a to govorim na osnovu analiza koje su rađene kako je hladni rat uspeo da se završi, a to je ekonomski. Koji je ekonomski uspeo da izdrži? I sad, sa 109 milijardi dolara, koliko je vojni budžet ove godine predviđen Rusije,
to je 6% budžeta Rusije i to se vraća na nivo od 80-ih godina SSR-a. Iz hladnog rata. Iz hladnog rata, a ipak Sovjetski savez je činilo mnogo više država i imali su... Ali su bile možda i siromašnije. Možda. Jer sad smo pratili neke pokazatelje. Kad bismo merili samo taj novac, ali zato sam uporedio i ovaj procenat. 6% je duplo više nego što izdvaja, i više nego duplo. Sjedinjene Američke Države su sad na 2,7. Sa 3,3. Ali recimo i Poljska je sad na 6%. Mislim sad da uporedimo. Jer procenat u stvari određuje da li ćete moći. Možete nađete negde budžet. Cela politička kriza u Evropi se dešava upravo zbog toga što i u Nemačkoj, dobro, i u Francuskoj. Dobro, tu se onda dolazi i do premeštanja ljudi. Pa sad ako je neko do sad radio, ne znam, u nekoj... ne bazičnoj industriji, vi ga prebacite na vojnu i onda on radi isto kao što radi i do sada, ali sada za vojsku. Jer mnogi kažu da je to upravo razlog toga što Rusija nije finansijski propala, jer radi vojna industrija. Slažem se, Sjedinjene Američke Države su, možemo i tako čitati, uspele da početnu krizu, jer kriza u Sjedinjene Američke Državama je išla do jula, do jula, ne prošlog, nego prepošlog je kada je krenuo rat, je išla i to negde nam govori da je ona uspela da sanira i nivo, da kažemo, privrednog rasta upravo tim naoružavanjem, jer samo Nemačka, evo, podatak onih 100 milijardi koliko Nemačka je odlučila da izdvoji za naoružavanje, 50 milijardi je i Sjedinjene Američke Države. Znači, Sjedinjene Američke Države mislim da su uspele to da odurade. Rusija, da, proizvodi, ali i troši sama sobstveno. Čak sad je Francuska drugi izvoznik naoružanja na svetu. E ko je prvi? Amerikanci? Amerikanci, naravno, da. A Francuska je druga i to zahvaljujući ovom sporazumu veka sa Arapima što im prodaju. Tako da su uspeli da izbiju na drugo mesto, jer Rusija sad nema više ono tržište za sad koje je nekada snabdevala. Da li Rusija samo nema tržište ili nema šta da izveze s obzirom da koristi svoje oružje? Da, mislim da je više nedostatak u ovom trenutku tržišta, a da nisu uspeli toliko brzo da diverzifikuju kao što su uspeli sa naftom i gasom. Mislim, pre svega, cela priča oko nafte jeste da Narodna Republika Kina, što je uvezla, može da uveze sve potrebe, ali pitanje je da li... to odgovara Ruskoj federaciji, da tako bude gurnuta u zagrljaj velike Kine. Da, kad smo se već dotakli tih para i toga, to je ono što su od početka bile dve strane medalje. Analitičari s jedne strane su tvrdili da će Rusija da propadne zbog sankcija, a s druge strane, ovi što ne vidio za Rusiju, su tvrdili da će Evropa da propadne bez ruskog gasa. Niko nije propao. Šta je? Pa ja mislim da polako propadaju jedni drugi. Koliko su održive i jedna i druga sadašnja pozicija, jer mnogi misle da je prošle dve godine, u prvoj godini je to bio udar, u drugoj godini su se valjda privrede navikle, preorijentisale se sad, nabavljaju gas od negde drugde, prodaju gas negde drugde. Pa u privrednim kretanjima ne dešava se baš to tako, postoje privredni ciklusi i tako mora da se posmatra i efekti ovog privrednog ciklusa će se tek osjetiti. I ja mislim da su tačne i jedne i druge tvrdnje analitičara, s tim što u navijačkom žargonu ili u negde zanosu oni možda preuveličavaju shodno svojim željama ili onome kako bi oni volili da se desi, a to je da će odmah da propadne Rusija ili s druga strana da će odmah propadne Evropa. Nije na drugu stranu dešava odmah, ali mislim da polako propadaju Evropa i Rusija, jer ovakav jedan iscrpljujući rat je nešto što će ostaviti dalekosežne efekte po i privredu Evrope, tržište Evrope, a onda i građane Evrope. I mislim da će se to osjetiti u godinama koje dolaze. Evropa se suočila sa velikim krizama. Prvo je bila COVID kriza i Evropa uz sve muke je to dosta teško podnela. Migrantska kriza je nešto što Evropu i Evropsku uniju, taj je moj samit Evropske unije, pa sad nije više samo Italija, sad i Poljska je poprilično glasna što se tiče te migrantske politike. Ko će da izdvaja novac za očuvanje granica Evrope? Kada tome dodamo sad ovu krizu koja se dešava zbog rata u Ukrajini, odnosno zbog nedostatka para u budžetu, jer mora negde se pronađe to sad što se odveza na naoružavanje, i to naoružavanje koje je i dobar deo, da kažem, ajde,
manje je tu deo donacije i to više će to Ukrajinu koštati kada dugo gledamo. Pitanje je da će imati neka da plati, ali opet taj neki novac obezbeđuje i moja negde se pronađe u budžetima svake od te pojedinačne države i svaka od tih pojedinačnih država se muči ne bi li pronašla sa kog dela budžeta može nešto da uzme i onda dolazi do ovih protesta, do ovih nemira i umjesto da se povećava, nekome se uzima, a inflacija uradila svoje. To je zašto kažem da propade, ali inflacija uradila svoje. I kod nas, ajde da se ne bavi u dnevno političkim, nije ovo tema, ali često se govori pa da, kod nas skočaju cene, svugde skočaju cene. Skočaju kod nas i plate, pa eto to dobro. Pa nekako, ali ljudi osjećaju kad odu u prodavnicu svaki dan da ono što su plaćali 100 dinara, sad plaćaju 200 dinara. Ono što su plaćali nekad 200, sad možda i 500 dinara plaćaju, u zavisnosti od koliko proizvoda. U Evropi se isto to osjeća i ljudi polako gube strpljenje za takvu novonastalu situaciju i koliko god da mi želimo da verujemo da će ova kriza lako proći, ne želimo da vidimo šta se sprema, nije prvi put u istoriji da se dešavaju takve krize, onda jačaju desnice, jačaju populistički politički, da kažemo, pravci, gde imamo onda jednu uzavrelu atmosferu koja će se teško iskontrolisati. Ja, videli smo u nemački odgovor, odnosno odgovor nemačkih vladajućih partija koje nisu desnica, da. Je na narastanje te AfD-a, Nemačka jako desna partija, ili bar tako kažu, je bio da su oni organizovali silne proteste, skupove u kojima su... Tražili se zabrani. Da se zabrani ili makar da se upozori na opasnost, podsjećaju na sličnost te partije i Hitlerove stranke. Ali one narastuće i nije samo to, pa imali su izbore u Holandiji, pa evo sad i Đorđe Meloni je pobedila, pa se svrstala, ok, ali opet je desnica, mislim, gde god da do Evropi se dešavaju desnica jače. Je li to ta desnica koja je stvarna opasnost za nešto što bi se... Pa ne, ja mislim da kao Đorđe Meloni jeste primjer da desnica i kad dođe na vlast u evropskim okvirima, ali to je pitanje tih ljudi, tih političkih poruka. Ok, postoje politička poruka, ona je uzela političke glasove i naravno, to je sad zablude kod nas da kad dođe desnica, neko će odmah se promeni celu svoju politiku. Ne, apsolutno, oni su svi svrstani, čak i Viktor Orban koji je toliko prijateljski nastrojen u prethodnim godinama, što nije slučajno, to, ali da se ne bojimo da politikom domaćom, opet je morao da se svrsta listom, sećate se onda kada smo uhapsili pripadnik kosovskih bezbednostnih snaga na teritoriji centralne Srbije, pa je bio sastanak sa Vučićem, čini mi se u Subotici da je bio, i na završetku sjajnog sastanka svega, na kraju zajedničkog konferencije štampu, on je izrazio kao prijatelj molbu da ih vratimo. Da. Znači, morao je da se svrsta. U sve to što sad mi pričamo, da li će Orban na kraju blokirati odluku Europske unije o dodatnom naoružavanju Ukrajine, kao što je blokirao i Švedsku da uđe u NATO, nije se desilo, mislim, prosto. Da, ali Orban, kad ga već spominjemo ovo što u pomoć koju Evropa šalje, pa onda to stvara probleme Evropljanima i mnogi smatraju što bismo trošili pare za Ukrajinu kad možemo na sebe. On je razgovarao sa Trumpom i Trump je valjda njemu rekao koji je njegov plan da se završi rat u Ukrajini, a to je da Amerikanci prestaju da pomažu i da onda moraju Evropljani, a da Evropljani neće imati para, pa da se to neće desiti. E sad, da li je Trump, da li je Orban nekako na toj liniji da on sprovodi Trumpovu politiku, ideju o tome da će rat biti zaustavljen onda kad Ukrajina ne bude više mogla da ratuje? Pa Orban sprovodi koliko je to moguće, zato sam govorio kao primjer, s obzirom da prijateljskom politikom sa Srbijom dokazuje da je moguće. Naša zajednička gasna, eto da kažemo, politika koja je omogućila da sad ovu gasnu energetsku krizu prođemo dosta bezbednije, diverzifikacija, i oni su bezbedniji u sporazumima sa nama i mi u sporazumima sa njima. Nama je to bilo oslikavano kroz ono gasno skladište u prethodnoj godini kad su mogli tamo da skladištimo naš gas, pa je to postalo poznato, ali nije se slučajno desilo. Mešoviti komitet za prirodnu saradnju je isto vrlo živ, koji godinama ima ulogu da se dogovaraju važne i ključne stvari što se tiče privrede i, da kažemo, kao prethodnica zajedničkim sednicama vlade. Sećate se da nije bila jedna, nego, mislim, čak pet, ako ne i šest zajedničkih sednica vlada Mađarske i Srbije. I tako se došlo do jedne politike koja je na korist obostranu,
a ne toliko po interesima recimo Brisela ili Berlina ili Londona. Mislim, London više i nije u sastavu Evropske unije, ali i dalje volje da diktira kako će se dešavati stvari po Evropi. Po Evropi. Ali, i na kraju... U čitavom svetu, dobro, to je... Na kraju ipak i on mora da se svrsta uz odluke Evropske unije ili NATO saveza i to je ono što je nama važno da prihvatimo kao realnu političku činjenicu da se za sad to neće desiti. Ali ne znači da oni ne čekaju svoj trenutak. Jer Mađarska, a i Putin je, čini mi se, mudro to ponudio, rekao, pa čekajte, u Ukrajini ima i delova Mađarske, ima i etničkih Mađara, koji su uspeli da sačuvaju i mađarski jezik, i kulturu, i nošnju, sve, i u Sovjetskom savezu, i u svim godinama, do sada, sada im se to onemogućava. I čini mi se da je na taj način ponuđeno jedno onako prikriveno partnerstvo, koje mislim da može da bude vrlo živo. Partnerstvo jer... sa Rusijom ili... Pa da, Mađarske i Rusije, odnosno sad kad pričamo o Viktoru Orbanu, ne. Jer ta poruka je vrlo bila jasna, pa imaju Mađari u Ukrajini. Pa, pa dobro, on je bio i koliko juče ili jutro dosta otvoreniji. On je rekao, Evropa srlja u rat, upada u kovitlac ili u spiralu rata koji može da ode i... ko zna gde i mi želimo da se zna da Mađarska nije u ratu da, sa Rusijom. Da, Mađarska nije, tako. I da, da ja tu vidim vrlo jasnu jednu liniju povezivanja koja je po meni, po mom mišljenju, vrlo pragmatična sa što se tiče Orbana. A mislim da i Poljska, što bi Galiciju ostavila, i mislim da samo Poljska nema dovoljno sad finansijskih... Mnogi su spremni da, da, da tvrde da su Poljaci najspremniji za rat sa, mentalno, da su najvoljniji da, da ratuju. Pa da, kod njih, si, kod njih od početka rata najviše ima upravo i stacionarnih i trupa drugih da kažemo država, ali ajde da kažemo da je ključno Sjedinjenih Američkih Država i znamo sad da će se raditi tamo najveća vojna baza. I to je uticalo, da sad je opet na, na teren ekonomije, to je uticalo na njihovu ekonomiju. Ti pogranični gradovi, cene su mnogo skočile jer je došlo kroz silnu tu migraciju. Mnogo potrošača. Da, došlo je do potrošača sa drugačijim paritetom kupovne moći, odnosno sa drugačijim platama koje su mogle i da podignu cene. Pa recimo u tim regionima Poljaci nisu zadovoljni jer su im cene otišle mnogo gore. Mislim, to je nešto što govori da u svim tim regionima lako će doći do nekog političkog potresa. Jer ljudi na kraju dana uvek glasaju za sebe. Prvo pravilo je u politici glasaš za sebe. I kad dođu do glasačke kutije, oni krenu da razmišljaju pa ko će doraditi nešto za mene. Da li je meni u interesu ovo? Da li je meni u interesu da sad toliko plaćam hleb ili da plaćam, ne znam, struju toliko, gas toliko ili recimo cene stanova? Mada ni Nemačka, pre svega ministarka spoljnih poslova, ona nije krila da će tako biti. Ona je rekla da, mi sada, zato što ne želimo da jedan diktator bude naš partner, mi ćemo plaćati skuplji gas, jer to, i rekla je da to iz ideoloških razloga, je to žrtva koju svi treba da podnesu i da će biti finansijskih problema, ali da je to jednostavno neophodno. Nisu oni rekli, nećemo mi ni osetiti ovaj rat, a ono ljudi osetili. I Christine Lambert je, bivša ministarka odbrane, tvrdila da mora da se nastavi na oružavanje Ukrajine bez obzira na mišljenje naroda. Pa je na kraju podnalo ostavku. Mislim da kogod pokušava da promeni tako kruto mišljenje naroda, ne, prosto nije čudo što jačaju stranke koje su u opoziciji. Jer političari dolaze na političku poziciju da bi ispunili želje i osjećanje građana. Često oni upravljaju sa njima na jedan način, što se zove meka moć, i tu su najbolji na svetu Sjedinjene Američke Države, koje kroz tu meku moć uspiju da distribuiraju ono što oni žele da se desi bez tako čvrstog tona koji oboji tu sliku. Da ljudi pomisli da, ovih dana, da je to njihova volja, da je, a ne tako je. Ovih dana to se ne dešava. Ovih dana su to čvrste poruke, a te poruke u stvari guraju te glasače od takvih ideja i od takvih političkih subjekata i ka onima koji im govore da će raditi nešto u njihovom interesu. Da će raditi nešto što oni žele i zato jačaju populističke stranke, jačaju nekonvencionalni političari koji govore ono što bi oni želeli zaista i da čuju. Ne, sad, kad govorimo o Orbanu, on je pre nekoliko meseci, sećamo se da je ono, morali su da ga teraju da ide da pije kafu da bi se donela neka odluka, a pritom nije hteo da ide da pije kafu
pa je odbačena odluka o finansijskim sredstvima za Ukrajinu. Kasnije je ipak, što se kaže, legao na rudu, a sad se već raspravlja o mnogo većim sredstvima koje Evropa treba da izdvoji, s obzirom na to da Amerikanci nikako da tih 60 milijardi potpišu, da dozvole Bajdenu da potpiše, republikanci to ne dozvoljavaju. Sve je spalo na Evropu i Evropa sada radi na tome. Jel to govori zapravo o tome da su slabe nade onima koji misle da će Evropi dosaditi ili da će ostati bez para za pomoć Ukrajini? Pa, mislim, to da li će dosaditi, to vidimo kroz ove političke procese. Mislim da polako ne dosaditi. Mislim da će biti politički primoran i polako da odustaju određeni političari zbog svojih političkih aspiracija, jer bit će svesni nekih posljedica koje mogu se desiti. To je jedan ugao. Ali da li su ekonomski ipak spremni da podnesu teret ovog rata? Mislim da jesu, ako merimo celu Evropu plus Sjedinjene Američke Države, odnosno na Rusiju. Ali da li je Rusija ili ruski narod spremnija da se žrtvuje? Mislim, svakako. I to su dokazali istorijski da su oni spremni. I mislim da... Jel to dokazali ovim odzivom i glasanjem za Putina? ili nam samo istorija govori da jednostavno Rusiju niko nije uspeo da porobi? Kad je zavrnuo sve slavine, onda su oni radili ono što mogu ljudi ili životinje kad su priterani uza zemlju. Mislim da nam istorija govori da su takav narod, da je to oko njihovom nacionalnom biću i njihovom kodeksu ponašanja, ali s druge strane, da li sad na ovim izborima, sad prosto, ja ipak verujem da 87% je preveliki broj glasova da bismo rekli da je to u potpunosti bilo demokratski i da je bilo pluralizam mišljenja ili... Ali da li je podrška koja je po anketama, koja čak priznaju se i na zapadu, porasla Putinu tokom ovog sukoba? Jeste. Ja mislim da je to istina. Da li 87% u potpunosti odslikava, nisam siguran, ali svakako je porasla podrška i to nam pokazuje da i sve ankete objektivne koje su se radile ukazuju da prosečan ruski državljanin je sada spremniji da brani Rusiju. U odnosu na početak, čini mi se da je prekretnica bila napad na Krimski most i da se u većini tih ozbiljnih anketa ili analiza koje su rađene spominje napad na Krimski most, pa onda... Znači, da kažete da možda su neki Rusi imali sumnje u to da li treba da Donjeck pa na početku, bude deo na Rusije, početku, ali za Krim i Krimski most nemaju sumnje. Na početku sukoba bilo je razumljivo, imate prijatelje, negde mi to možda i najbolje znamo ovde sad, kada ratovi 90. godina, pa prosto... Ko ima prijatelje u Sarajevu? Imao neko prijatelje u Sarajevu, imao prijatelje u Zagrebu, imao prijatelja, ne znam, u Ljubljani ili... Nije bitno sad gde je tačno, ali pa i vojska je zajednički vežbala, obučavala da, se. Da, zajednička vojska. Što je negde ovde poprilično slično, taj osjećaj je bio negde bratski. I u prvim danima sukoba bilo je problem objasniti da to, zašto se to radi. To pokazuju ozbiljne studije. Ali nakon napada na Krimski most, pa mislim na onog ubistva Darije Dugin i svega onoga što je pratilo u tim danima, to se dešavalo nekako kao na traci tada, učvrstilo je verovanje Rusa da pa prosto ovo nam baš i nisu vraća kao što i kod nas 90. godina kad su krenule stvari da se odmotavaju, pa se setili onda i šta je bilo i u Drugom svjetskom ratu i šta je bilo i pre i onda... Putin je se potrudio da podsjeti i svetsku javnost šta je bilo ranije u onom intervju sa Takerom Carlsonom. Tako je. U kraćem izlaganju od 40. I prosto onda oživljavaju se te druge slike i polako se udaljava i učvrstila se ta negde. Ja mislim da je to objektivno stanovište, se učvrstila volja ruskog naroda da se odbrani. I sad, opet, ja stvarno ne navijam ni na jednu ni na drugu stranu, gledam objektivno, mislim da i jedna i druga strana su dosta rešile, da ćemo mi svi da ispaštamo. I kada posmatramo ovi koji veličaju sad poteze Putina, pa kažu, eto, da to sve sjajne odluke, nisam toliko siguran ako gledamo da je koliko bila 193 km samo granica sa NATO savezom tamo sa Norveškom i onih 52-3 km na moru. Znači, a sada je... I tamo...
rekao, skoro blisko tamo, kod Aljaske, gde su Amerikanci i Rusi blizu, nije, ali nikako tamo da zarate. Da, sve da, preko i ovaj, ima, sad imamo 1300 km samo sa Finskom granice, znači prosto granica se proširila. E sad, i meni je to argumentacija, iako mislim da ne možemo da veličamo za to sve te poteze, ali da je pritrano za zid, da ovako odreaguje, i to je negde činjenica, prosto... Još od minskih sporazuma, pa sad kad bismo išli unazad, gledali sve stvari koje su bile u diplomatskom rečniku dogovorene, nisu ispoštovane, jasno govore da svoji potezi, ja mislim, objašnjeni ruskom narodu, bili primorani i da prosto moraju da se brane. Da, e sad, imali smo te izbore i mnogi su očekivali da će pred izbore da bude osvojen Harkov ili Odesa. Za potrebe izbora, to se nije desilo, osvojena je Avdijevka i to je na sva zvona je u Rusiji saopšteno narodu kao veliki i značajan podatak i uspeh, ali posle izbora ste očekivali da će doći do spuštanja tenzija ili mislite da ti izbori sami nisu imali nikakve... Pa ne, imaju, izbori su... Direktne veze sa... Izbori su uvek važni. Ja negde verujem, kao što je jedan segment ko će odlučiti pobedu u ovom ratu, ova ekonomija, mislim da je drugi segment po dubini borbe, odnosno obaveštene strukture ili način na koji se iznutra pokušava rušiti jedna ili druga vlast. I izbori su bili sjajno igralište za to. I sad, da li se to desilo? Mislim da nisu uspeli. Bilo je tih pokušaja i osvajanja ruske teritorije od nekih ruskih... nisu kontrarevolucionari, partizani koji li su, pa ta priča oko Navaljnog, bilo je tih pokušaja da se poljulja Putinov autoritet i ugled. Da se iznutra, jer to ja mislim da je prava borba, ko će iznutra oslabiti politički koga više i na taj način doći do neke prekretnice u ratu na frontu. Evo sad mi pričamo o tome da li će Harkov ili Odesa uspeti da se osvoji, a na početku su očekivano da će za 4 dana cijela Ukrajina. Da 4 dana Kijev da padne i da će sve promeniti, a došli smo do toga da posle 2 godine i više govorimo samo o Harkovu, da li će uspeti. Mislim da... Koji je pritom najbliži grad Rusije, veliki, da. Ali dobro, još na početku je bila ta priča da, što se tiče Amerikanaca, ovaj rat treba šta je, traje što duže, jer iscrpljuje Rusiju. Jedini uslov je da Kijev, Odesa i Harkov ne padnu Rusima u ruke, a sve ostalo kao samo nek traje, oni će da pomažu da to traje što duže. Ali da se vratimo sad na događaje na terenu, vidjeli smo da tokom noći su Rusi imali taj masivan udar na elektroenergetske postrojenja. To sad toliko o tome što smo očekivali neko popuštanje posle izbora. Nema ga, pa predlažem da sad pogledamo prilog o tome šta su oni napali, kao, kako kažu, odgovor za napade na Belgorod, pa onda ćemo nastaviti raz. Napad ruskih snaga na energetski sistem Ukrajine bio je najveći ikada, a karakteriše ga to što su korišćena kombinovana sredstva, krstareći i balističke rakete, kao i dronovi tipa Šahed. Napad je izveden u različitim regionima Ukrajine, na termo i hidroelektrane, kao i na glavne trafo stanice kojima upravlja Ukroenergo. Više od 1 milion ljudi širom Ukrajine ostalo je bez struje, odnosno 700.000 građana u Harkovskoj oblasti, više od 200.000 u Osetskom i Dnjepopetrovskom regionu, kao i oko 110.000 u Poltavskoj oblasti. Rusija je prema tvrdnjama ukrajinske strane napala sa više od 60 dronova Šahed i 90 projektila raznih tipova. Ukrajinski energetski sistem trenutno deo struje dobija iz Slovačke, Rumunije i Poljske. Ruski projektil pogodio i trolejbus koji je bio pun putnika na brani hidroelektrane Dnjepar, a saobraćaj preko brane je zaustavljen. Ukrajinski ministar energetike Herman Gluščenko istakao je da su evidentirana i oštećenja na jednom od dalekovoda nuklearne elektrane u Zaporožju. Svet jasno vidi mete ruskih terorista. Elektrane i mrežu za snabdevanje električnom energijom, hidroelektrane, obične stambene zgrade, čak i trolejbuse. Rusija se bori protiv života običnih ljudi. Napadi na objekte energetskog sistema Ukrajine su odmazda za napade na Belgorod i druga mirna pogranična područja koja su izložena stalnom granatiranju nacističkog terorističkog režima Zelenskog, naveo je poslanik državne dume Rusije Mihail Šeremet. A portparol Kremlja Dmitri Peskov kaže da nakon što se Zapad umešao u specijalnu vojnu operaciju na strani Ukrajine, specijalna vojna operacija je prerasla u rat.
Mi smo u ratu. Da, to je počelo kao specijalna vojna operacija, ali čim je tamo formirana grupa, kada je kolektivni zapad postao učesnik na strani Ukrajine, za nas je to postao rat. Uveren sam u to i to svako treba da shvati. Ukrajina je odgovorila još jednim napadom na ruski Belgorod, u kojem je jedna osoba nastradala, a više njih ranjeno. Evropska unija mogla bi, kako je najavio nemački kancelar Olaf Scholz, da iskoristi prihode od zamrznute ruske imovine za pomoć Ukrajini. Pomoć bi bila raspoređena u roku od nekoliko meseci u okviru plana koji uključuje i kupovinu oružja za Kijev. Lideri 27 zemalja članica bloka saglasili su se na sastanku u Briselu da nastave sa radom na planu koji ove nedelje predstavila Evropska komisija. Dogovor je postignut posle godinu dana pregovora o ruskoj imovini vrednoj 190 milijardi evra. Od ukupnih prihoda prema planu 90% biće izdvojeno za vojna trošenja, a preostalih 10% za rekonstrukciju Ukrajine posle rata. Dejan Vasiljević, Televizija Pink. To je bio prilog kolege Vasiljevića, Srđan Barac u studiju. Nastavljamo razgovor i u vezi sa onim što smo čuli sada, to je da Evropljani su izgleda se snašli, setili su se gde će naći pare, da uzmu zarobljene ruske pare i da ih iskoriste za pomoć Ukrajini. Tu se govori o 150 milijardi evra. Je li to moguće? Kako se u međunarodnom pravu to tretira? Proće jednog dana rat, to će onda morati to da se vraće Rusiji? Ja mislim da nikad nije ni govoreno, to su zamrznuta sredstva. Oni sad samo će ih upotrebiti, a moraju da ih vrate. Niko nije rekao da su ta sredstva oduzeta, nego samo trenutno zamrznuta. Da, to znači da bi praktično oni iskoristili ruska sredstva i posle bi vratili, a da Rusima to bude, kako bih rekao, kao da su na štednji u Evropskoj uniji. Je li tako, pošto to... Međunarodno pravo se evidentno ne poštuje. I pitanje je dokle će se ići u tom nepoštovanju međunarodnog prava i to je nešto što ja mislim da jeste koren ovog problema i da sve ovo što nam se dešava, dešava se zato što više nemamo taj sistem međunarodni koji bi trebao da kontroliše ta međunarodna kretanja koji je bio Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija. Već se sad stvari dešavaju da se na terenu to pravo krivi, nadgornjava, ponovo se povlače teme, koje granice su prave, koje je istorijsko pravo, prosto sve se promenilo. I mislim da za to je krivo Ujedinjene nacije, a pre svega mislim 1999. godine kada smo mi bombardovani bez dozvole Saveta bezbednosti, a to je prvi put da je prekršeno to pravilo da sve velike sile koje su sile pobednice, jer stalne članice Saveta bezbednosti su sile pobednice Drugog svjetskog rata, koje su nakon užasa Drugog svjetskog rata bile zadužene da moderiraju i upravljaju krizama u svetu, ne bi li se izbegao novi veći sukob. 1999. godine to je uređeno bez dogovora i od tada do sada mi vidimo da se ta situacija intenzivirala i svako sad misli da ima pravo da se ponaša u skladu sa onim ko je jači, taj tlači. I da se onda traže istorijski razlozi, da se traže neki pravni razlozi, svako će pronaći neku argumentaciju da tvrdi da je on u pravu, a svet ide u nekom pravcu sukoba. Kad ste spomenuli to ko je jači, sad ovih nedelja smo i se u tu igru i ko je jači uključio i francuski predsednik Macron, i vi ste ga spomenuli. Najpre je on prvi spomenuo mogućnost da trupe NATO-a idu i fizički vojnici, dakle da idu zvanično u Ukrajinu, da ratuju protiv Rusije. Pa su odmah u Evropi, skoro svi lideri su tu ideju odbacili kao nepotrebno. Čak i Zelenski rekao ne trebaju nama vojnici, nama treba oprema, municija, naoružanje. Od pre neki dan ponovo insistirali na modernim PVO sistemima. Ali ta priča se nastavila i to je došlo dotle da je Macron imao intervju u kome je, obraćajući se naciji, on lupao s to, govorio ja sam predsednik, ja sam doneo takvu odluku, crvene linije više ne možemo da postavimo jer samo gubimo vreme, a posle to ipak uradimo, ali sa zakašnjenjem. Do ovih fotografija u kojima sada Macron boksuje, to jest trenira boks, udara u džak i bukvalno pokazuje mišiće. S druge strane, znamo da je to Putinov manir još od vremena kad je jahao do pojasa go po Sibiru i tako slično. I sada, otkud sad to? Da li je to narativ, samo politički marketing ili Macron stvarno priprema evropsku javnost za
slanje trupa. E sad, da li slanje da bi ratovali s Rusijom, da bi bili plavi šlemovi ili da bi držali neke delove Ukrajine? Ono što sam rekao na početku emisije, ponoviću, ja želim da verujem da sve u teoriji odvraćanja, ali argumentacija na terenu me često demantuje. Svi signali govore da to su moje želje. Sad, ono što se dešava je vrlo jasno podizanje tih uloga. I mislim da jeste, politički Evropa se nalazi u krizi liderstva. Evropi je potreban lider i Macron se tako nameće. Davos je bio, ja mislim, vrlo jasno mesto gde čak i u najavi njegovog obraćanja je bilo tako jasno naznačeno, iako je Davos ekonomski forum, ali ekonomija je ono u stvari što pokreće rat, jer dok imate ekonomske mogućnosti vi možete voditi rat. Znači, kako mnogi kažu, rat se dobio u fabrikama, u pozadini. Ne... I tu je Macron bio kroz narativ najave vrlo jasno naznačen kao neko koga pokušavaju da nametnu kao sada lider Evrope u nedostatku nemačkog jakog lidera. Olaf Scholz svakako ne može to da bude. Angela Merkel je bila i ona je sad se sa setom... Možda je ona bila u onim okolnostima u kojima je sa Rusijom se trgovalo, a ne ratovalo. Svađalo pomalo, uspela je da se nametne. Uspela je nekako da ima tu ulogu i niko je nije osporavao. Čim se Olaf Scholzu svi osporavaju tu ulogu i nekako vrlo jasno je da on nema te veštine političara koje su neophodne za ovakav istorijski trenutak i mislim da evo, opet nešto što je kod nas vrlo, sećate se i one njegove posete kod nas kad je rekao, ovo morate priznati Kosovo, to su u diplomatskom rečniku ne koristi. Pravi diplomata nikada ne kaže nešto da se mora. Ja se sećam da sam bio u Makedoniji kada je Hoj Ti, američki diplomata, došao da razreši situaciju oko iz koje je posle proistekla i promena. Trebalo je vlada Gruevskog i predsednik Makedonije tadašnji da prihvate neku odluku. Posle je to doveli do promene imena Makedonije u Severna Makedonija i do nastavka puta ka Evropskoj uniji. I Hoj Ti je bio tamo, održao razgovore sa premijerom, predsednikom, opozicijom, ovim. I onda se pojavio na kapiji američke ambasade u Skoplju. I nijednog trenutka nije rekao ništa što bi značilo prihvatiće, neće prihvatiti, mora ovo, mora ono. Ništa konkretno nije rekao, neka opšta mesta je govorio, ali na način da je svima bilo jasno šta će se dešavati sutra ili preko sutra. To je taj diplomatski reček, zato i govorim Olaf Scholz. Baš je delovao kao vrhunski diplomata sa nekim jako dobrim engleskim naglaskom je to sve pa govorio, ali je sutra bilo sve, je bilo jasno šta će se sutra dešavati. Christopher Hill je imao sad intervju na RTS-u povodom, da kažemo, koliko godina, 25 godina od bombardovanja naše države i jednog, da kažemo, vrlo teškog mesta političkog za odnose sa Sjedinjenim Američkim Državama, gde je sve vreme govorio tim diplomatskim rečnikom, da je govorio, pa eto, mi očekujemo, vi ćete odlučiti, nikada se diplomata ne meša, a Scholz je recimo samo kod nas tom primjeru pokazao da nije u tim cipelama, prosto to se ne koristi. Ima ona, kaže, kada diplomata kaže da, to znači možda, kada kaže možda, to znači svakako ne, a pravi diplomata nikada ne kaže ne. On je nama bukvalno rekao ne, pa prosto, ako hoćete Europsku uniju, vi morate da priznate Kosovo, to je nama jasno, ne, nećemo onda Europsku uniju. I to je sad jedan primjera gde on ne može da popuni te cipele koje su mu možda ostale iz uloge njegovih prethodnika, ali i onoga što je Evropi sad potrebno. Macron to pokušava da popuni. Macron pokušava šta je potrebno? Potrebno je Evropi to zato što imamo ovaj skandal koji je izbio u Nemačkoj oko tih Taurus raketa za koje je rečeno da neće biti poslate, pa su da li su poslate, da li baš most gađan i rasprava se da li će ih poslati, jer Macron upravo to i govori da je dosta te priče, mi nećemo nešto da šaljemo. Sjetimo se, Nemačka je na početku poslala samo šlemove i one pribore za suvi dnevni obrok. Bilo je rekla da je to dosta. Pa onda šaljemo rakete koje će biti modifikovane. Pa je bilo, ne možemo tenkove, pa su ipak poslati tenkovi, ali... Pa rakete koje su modifikovane, ne mogu biti dalekometne rakete, pa onda ipak i mogu. I mogu, da. E sad, da li Macron to želi sad da poruči Evropljanima da...
mi taj rat sve vreme se tojkom, pojačava i da li će se pojačati dotle da stvarno tamo bude formiran front s jedne strane ruska vojska, s druge strane neka evropska plus ukrajinska vojska. Mislim da vojska pokušava tako politički se nametne, Evropi to treba i Velika Britanija je prošla na početku sukoba kroz krizu, pa eto imali smo koliko vlada za 12, 3 premijera i to jasno govori da u Evropi nedostaje neko ko bi poveo i ko bi uspeo da da se vratimo s početka onu meku moć, da kanališe te potrebe Evropljanja ili njihove težnje. I mislim da Macron to pokušava da uradi. Da pokušava na taj način da pošalje čvrstu poruku i da se nada da će tako da stvori taj neki jasniji front u Evropi. Međutim, ono što je druga važna stvar jeste spomenuti da od, da kažemo, korišćenja atomskih bombi krajem Drugog svetskog rata, pa do dana današnjih pretnji upotrebe nuklearnom silom je najveći faktor odvraćanja. Jer Francuska ima sposobnost drugog udara i Francuska je od četiri te nuklearne podmornice koje ima, uvijek je jedna negde stalno. Pa su bile dve, čak tri u nekom trenutku su stalno raspoređene. Zato su nuklearne podmornice u smislu podmornice sa nuklearnim raketama. Ne tako samo na nuklearni pogon. Ne, to su podmornice ove četiri koje nose nuklearne projektile i iz kog razloga Francuska ima sposobnost drugog udara. Šta znači sposobnost drugog udara? Znači da iako je uništen i komandni centar i prosto svi su uništeni, sve da bude uništeno u tom trenutku, ove podmornice su negde po svetskim morima i ispaliće rakete. E sad, Ruska federacija i Sjedinjene Američke Države imaju sistem i one takozvane mrtve ruke koja je čuvena MEN doktrina, odnosno zasigurno međusobno uništenje, što znači da iako su svi uništeni, nema živog čoveka, sistem sam će ispaliti preostale nuklearne projektile i to znači da će u potpunosti uništiti ne samo jednu i drugu državu, nego i celu zemaljsku kuglu. A po Putin kad je sad govorio o tome da je Rusija spremna ako bude pod određenim uslovima, ako bude ugrožena ruska teritorija, glavni grad i opšte biće Rusije, da je spremna da upotrebi nuklearno oružje, ali je govorio i o nekakvoj, sad ne znam koja je to, treća generacija, nešto što imaju sada oni spremnije i na višem nivou razvoja nego Amerikanci. I svi su to shvatili kao pretnju i opet vraćanje te teme nuklearnog rata na dnevni red, a društvenim mrežama su se raširile mape što Rusije, što Sjedinjenih Američkih Država, što Britanije, gde će sve da padaju nuklearke. Ali da, to ima u roku od 5 minuta od proglašenja. Na internetu imaju te aplikacije koje pokazuju domet koji raketa, gde mogu da padu. I ono što je zanimljivo jeste da i Ruska federacija i Njemačka država u potpunosti mogu da pogode maltene, mislim, mali delovi samo države, da su ostali bukvalno koje ne mogu da se pogode. Skoro 99% apsolutno jedne ili druge teritorije mogu da pogode i to govori upravo u tom svetlu da je takav jedan direktan sukob iz ugla racionalnog političkog donošenja odluka nemoguć, prosto to bi značilo. To su te crvene linije koje to bi značilo kraj sveta, je prosto nuklearni rat na takvom nivou bi bio nemoguć za opstanak ljudske rase kad bi se ispalili ti silni nuklearni projektili. Ono što je jedino realno moguće jeste ta taktički nuklearni napad što se spominje od početka ovog sukoba, to jeste da neko upotrebi nuklearno oružanje ne bi li završio ove sukobe i to to nije taktičko, nešto, to bi bila eksplozija u rangu onih u Hirošimi i Nagasaki. Pa, to ću kažem, nije nešto novo. Tako je završen Drugi svjetski rat. Eto, možda bi se sa Japanom još koliko godina nastavio sukob da nisu te dve atomske bombe iskorištene i da prosto u to su vreme, pokazali mene užas. Mene zanima, u to vreme nije bilo svuda po svetu registrovanja radijacije i tako, zanima je koliko se to raširilo svuda po svetu, taj radioaktivni oblak i koliko je svet zagađen od te dve eksplozije u Hirošimi i Nagasakiju, tako da to ne znamo, ali to bolje da ne saznamo u novim uslovima kako će to biti. Ja sam bio na nekim takvim predavanjima odakle znam ove informacije, pa sam slušao i zato čvrsto tvrdim da jedan takav sukob, mislim da nije mogući iz ugla racionalnog, a prosto i nuklearne doktrine kada poznajemo najvećih sila, govore da nije to kao u filmovima, jedan čovjek stisne dugo. Prosto postoji tu sistem kontrole da bi se desilo. Dok još nismo se sasvim odaljili od Makrona pred krajem, mislim, da kažemo i da je Makron, pored ovog pokazivanja mišića,
bukvalnog i figurativnog, takođe poslao i poruku da za vreme olimpijade se obustavi rat u Ukrajini. Odgovor Putina je bio da je spreman na sve što je u skladu sa ruskim interesima. Tako da to je odgovor ako se dogovore. A možda znači ne. Pa ne, mislim da... Ili možda znači da u ovoj situaciji. Da, ukoliko i dalje postoji trgovinska razmena sa Sjedinjenim Američkim Državama, a postoji između Rusije i Sjedinjenih Američkih Država, jasno je da se ti neki diplomatski kanali dalje drže otvoreni, i dalje se komunicira i dalje se trguje. Ok, smanjeno, ali i dalje za one stvari koje su neophodne nesmetano se odvije. I to je ono što govori da ipak postoji neki tračak nade da sve ovo može da se završi normalno. Negde već avgusta 2022. godine se normalno nastavila čak i fudbalska liga u Ukrajini da se odigrava. Znači, samo i par meseci je trajalo. Da, ljudima kojima je to čudno, predlažem da se sete 90-ih, jer ovde su se dešavali ratovi na 250 km od Beograda ili manje. Tako dalje. Pa opet je zemlja je funkcionisala u ostatku relativno normalno. Ne sasvim normalno, ali... I to je ono što se... Ovo je Ukrajina mnogo veća zemlja i koliko je? 15% teritorija sada ne kontroliše, tako da u ostatku mora da se organizuje život. Nastavlja da se dešava. I da. Sa početka, kada su bili oni masivni raketni udari po celoj teritoriji, kada nije funkcionisao normalan život, to je što mi možemo setimo 99. godine, pa kad nama nije funkcionisao tokom pobeda normalan život, ali sada je ta situacija da mislim da može doći do primirja ukoliko postignu dogovor, ali da je malo verovatno da će do njega doći. to jeste znamo na dnevnom da, stolu, nije ali... Nije prvi put da se neki veliki događaj navodi kao povod ili trenutak kada će se nešto dogoditi u smislu primirja. Da je to neka vremenska odrednica. Čekali smo i dan pobede i pa postoje vremenske odrednice koje u stvari to mi služe. I Božić da. I... sve je bilo mogućnost za primirje do koga nikada nije došlo. I samo za kraj, a šta kažu Amerikanci? Dok Macron ovde preti trupama, Nemci organizuju tajno slanje dalekometnih raketa koje ne mogu baš do Moskve, ali ako se preprave možda čak i mogu. Evropljani skupljaju pare, Amerikanci su nekako ćutali nikako da izglasaju tu pomoć, osim što je Biden u obraćaju naciji posle onog super utorka bio vrlo vatren u tome da se mora pomoći Ukrajini i da se mora poraziti diktator iz Kremlja. Pa, Amerikanci sad imaju svoje probleme, da tako kažemo. Imaju izbore koji su svojevrsni šou i to se dešava godinu dana i to je nešto što... Mislim, za... Ovoga puta čak i duže traje da. Ta direktna kampanja dva kandidata. Za okupirat... Pa da ispod, je neizvesno da li će Biden biti kandidat ili Michelle Obama, da to se spominje kao opcija. Pa, to je nešto što je, i ja isto sam ostavio od početka da možda, ali Trump je evidentno kandidat i mislim da, gledajući midterms šta je značio za ovaj rat u Ukrajini, ništa. Među izbori nije bilo ni prvi 10 tema Ukrajine. Eto, vidjet ćemo sad do kraja ovog sukoba usu potrebu ili želju da se nametne kao tema biračima na kraju dana, kao što sam rekao tokom emisije, nije bila tema. Možda prvo je tema, ja glasam za sebe. Šta to znači za mene? Možda eventualno ovaj rat u Izraelu više utiska ostavlja na američke. To je mnogo značajnija tema iz ugla unutrašnje politike Sjedinjenih Američkih Država. Ukrajina je jedna od tema spoljne politike Sjedinjenih Američkih Država. A Izrael i pitanje jevrejskog naroda, cionističkog pokreta, je nešto što je mnogo značajnije po samu temu. Uz ogroman broj jevreja i ogroman broj muslimana, koji odnosno ljudi muslimanske veroispovesti koji žive u Sjedinjenim Državama, ipak možda nije to tema, značajnije. Ali svi očekuju da će imati veze ishod tih izbora sa rezultatom rata u Ukrajini. Borelj je čak govorio da tokom leta može nešto da se desi i zato apeluje Amerikance da odobre tu pomoć, jer Ukrajinci nemaju vremena da čekaju kraj njihovih izbora, da će dotle da izgube. Tako da vidjet ćemo, sigurno neće biti bez posljedice, pa makar to bio i taj Trumpov plan za kraj mislim rata. Da i ako Trump dođe na vlast po drugi put,
politika njegova će biti svakako, kao što i prošli put, nije bila u skladu sa pompeznim najavama koje su u predizbornoj kampanji. Na kraju kada sedne za taj ovalni sto i kada sedne za sto u ovalnom ofisu, mora da radi u skladu sa interesima Sjedinjenih Država i ustaljenom politikom koja se ne menja tako lako, kao što mislim da se naivno očekuje da prosto se promeni u sekundi cela spoljna politika koja se dugo godina priprema, ulaže mnogo i novca, vremena i svega da bi se sprovela i da onda se promeni u jednoj sekundi. I samo da primetim za sam kraj, igrali smo tu prijateljsku fudbalsku utakmicu sa Rusijom, koja je ispala vrlo neprijateljska što se nas tiče, pa eto, morao sam da spomenem, mada ne znam šta bih rekao. Šta bih rekao, žao mi je, 4-0 nije dobar rezultat, ali kako kaže Pixi, to je samo prijateljska utakmica, popravit ćemo se, pa ima vremena. Hvala vama što ste... Fudbal najvažnija tema, sporedno. Hvala vama što ste gostovali u emisiji Odmotavanje. Poštovani gledalci, za danas toliko. Hvala vam na pažnji i budite i dalje uz TV Vesti. Prijetno.